Pa evo ovako, znači, ljudi su došli lekari, znači, zahvaljujući ljudima koji su organizovali to, znači, gospodinu Dejana Ninđelović i načelnicu Pirotskog okruga. Želeo bih da pozdravim te ljude, znači, naravno, i sve ljudi iz lokalne samouprave. Hvala njima. Mi smo se odazvali njima i zatražili da dođu lekari u mesnu zajednicu. Oni su nam poslali, znači, doktori ovde, lekare, znači, građani kao građani, znači, pola su se prijavili, znači, otišli su, koji su mogućnosti, znači, da na bazin, tamo su primali vakcine, a ovde su osnovni, pa da kažem, pola njih koji su stari i nemoćni, pa ne može da odu tamo. Znači, mi smo organizovali da dođu ovde, odazvali su se od ujutro, da kažem od 7 sati, baš dosta ljudi. Očekujem da dođu još da primaju tu vakcinu. Međutim, doktori su ovde do 12 časova i apelujem još uvijek na sve građane mesne zajednice Rastavnik, znači svako da dođe da primi tu vakcinu kako bi bili zaštićeni na neki način.